Dobar dan, gospodine. Može jedno pitanje. Kako biste rešili problem bespravne gradnje kod nas? Mene zanima da mi vi mene kažete gde ima jeftina kavurma, čvarci. Mene to brine jutros. Možda ipak imate neko mišljenje. Za kavurmu. A vi šta mislite? O čemu je reč? Šta mislite o bespravnoj gradnji kod nas?